Najbitnije je da naši građani i svi gledalci znaju da u Guči baš svako ne može da učestvuje. Za takmičenje u Guču potrebno je da se prođu određene kvalifikacije. Mi uspevamo evo peti put za redom da probijemo te kvalifikacije i da budemo između 16 najboljih orkestara u Srbiji. Samim tim nama je velika čast da smo ono u samom vrhu i da nastupamo tako na velikom takmičenju naše trube. Kako je bilo ove godine? Ove godine, kao i svake konkurencije, bude ono baš žestoka, velika. I ono, mi smo zadovoljni našim nastupom, što je nama i najbitnije. Tako, bit će nekih i većih nagrada na narednim onom takmičenjima iza nas. Pripremate se, a evo ove večeri i prilika da se predstavite svom gradu. Ajmo da počnemo od repertoara, a onda i da pomenemo da vi po tradiciji poklanjate jedan koncert svojim sugrađanima. Ovako, u okviru Pirotskog kulturnog leta mi predstavljamo našu srpsku ono, trubu ovde i našim sugrađanima u Pirotu. Što najbitnije, evo, pokušat ćemo i ove godine delić one atmosfere koje se samo u Guči čuje da prenesemo i našim sugrađanima, našim Pirotčancima. Ja bih voljela da mi pomenete i vašeg najmlađeg člana, videli smo ga maločas na Vini. Najmlađi član to jeste moj sin Ognjen, koji ono, voli trubu, pa nadam se da će jednog dana i on nastupati. A Boga mi ima i od koga da uči. Pa, ima, da ne kažem da nema.